sure if you do. А видишь, как секретит здорово. Да. Он уже бежит. Я бы сам около, да ты? А сам гляда, инфрамент на 10, знаешь, ты гляжешь. Радова, а с другой стороны, су сушта супротност од онога како данас живимо, живи се брзо и прави сузен и лјепота за око и умирање. Захваљујемо Дамиру на овој могућности да будемо ево покровители ових дивних животиња и на начин што смо ми јавна установа, из Зоолошки врт јавна установа, имамо јако пуно могућности за сурадњу, о чему ќе бити обавјештени, односно видит ќете на који начин сурадјујемо. Partnere, ne je već koliko rekao sve, ja bih samo jedan skromni poslan simbolični i rekao ipak da nema nikakvog simbolizma u Lenjivcima i nama, jer smo dvije različite... Ali suprotnosti se privlače. Da, od iste vrste dolazimo, naša podvrsta je mogu, znači nekako brzi Lenjivci. Hvala vam lijepo na poklonu, evo to je predstava koju sam pogledao potpuno stranci, dobro je ugasiti mobitel da se gledate, shvatite zašto kad dođete na nju. Ali, evo, još jednom hvala na suradnji, ovo je samo početak i evo, ako ima kakvih pitanja, to su. Nije danas sve zbog obaveza mogao biti s nama, ali također se veseli ovome što Zoološki vrt radi i naravno da sve ove nove aktivnosti, pa i ono na čemu ravnatelj Skok radi, nas vesele da se vraća u Zagreb i naravno da i kao ured, ali i kao grad činimo da to ide u kontinuitet. Prije nego što može pariti, no oni se u potpunosti dobro slažu. Inače, ljenici spadaju u krezubice. Zašto spadaju u krezubice? Zato što im nedostaju ti sjekutići. Oni imaju svoje četiri zuba koje utječe na očnjake. Inače, im oni služe da kako bi trgali svoje listove. Ali ono što je zanimljivo isto je da u njihovu porodicu, njihovi srodnici su, ako se to ne čini, to su i mravojedi i pafani. Tako vidite neku fizičku razliku, ono, srodnost, ali tako je kako je. To uzimaju često jaja kad ne leto na nekog njega. To ne paše njihovim...